Dobar dan i dobrodošli u novo izdanje Bezbožnika. Tema ove epizode nije direktno religija, ali ćemo pogledati nešto što ima jako, jako veze sa religijom i sa načinom na koji ljudi reaguju u diskusijama o religiji i konkretno o religijskim ličnostima. Ali pogledamo prvo o čemu se radi kada je u pitanju Đoković danas. Znači, evo ja sam prvi u neizvestnosti pogotovanja, to je nebitno, ja nisam za vakcine lično. I onda ide bla bla bla, ne bih volio da mi iko bez... Klasično, antivaksersko lupetanje gluposti. Znači, u startu je pokazao da je antivakser. Što i ne čudi s obzirom na neke druge stvari. Moram da odlučim i tako dalje. Nakon toga se kao vadi, kao nisam stručnjak, ok, slažem se, ali želim da imam opciju da izaberem šta je najbolje za moje telo. Ponovo antivakcerska propaganda, klasična, direktna. Nastavit ću da istražujem na ovu temu jer je važno bla bla bla. Znači, osoba koja nije ni srednju školu adekvatno završila, znači, kao što znamo, sa 16 je bio profesionalni teniser i srednju školu nije pohađao redovno, već je samo odlazio da polaže ispite. Kako ih je polagao je upitno, ali nebitno, recimo da ih je super položio. Neko ko je završio samo srednju školu će nastaviti da istražuje. Znači, on ne zna ni šta istraživanje zahteva. Ali će onda istražuje. Ako nisi stručnjak, ćuti. Bukvalno tako. Ako nisi stručnjak, ćuti. Nemoj da se javljaš na određenu temu. To je sasvim prosto. Međutim, na Twitteru, na Fejsu, uopšte, u bilo kojoj diskusiji na ovu temu, gde su ljudi objektivno i validno izašli da kritikuju ove prosto gluposti, odmah je krenulo ili direktno ad hominem pljuvanje, vređanje, to je naravno, to je klasika, to se uvijek dešava, ali odmah je bilo, a zašto napadaš, a on, i moja najmiljenija, on ima pravo na svoje mišljenje. Imati pravo na svoje mišljenje isto kao imati pravo na grčeve u stomaku. Ima, on ima pravo na svoje mišljenje, kao što ima pravo na svoje grčeve u stomaku. Problem je kad krene da prdi u javnosti. Onda imamo problem. Kao iz datog primjera. Ali tu dolazimo do onog što sam pomenuo na početku, one veze sa religijom. Isto to se dešava i kada se kritikuje, na primjer, Gojko Stojčević. Kada god se pomenu grozote koje taj čovjek sebi dozvolio da izjavi, odma kreće drvlje i kamenje. Isto tako je bilo, isto tako se ovdje dešava sa Đokovićem, isto tako se dešava sa Gojkom, isto tako se dešava sa bilo kojom popularnom ličnošću koju neko iz bilo kog razloga voli. Znači, ignorišu se validne objektivne kritike, svaka validna objektivna kritika se doživljava kao napad i zanemaruju se činjenice, zanemaruje se istina, samo se vidi napad. Evo, kada se validno kritikuje Novak koji ovdje lupeta gluposti, i to lupeta opasne gluposti, koje ako oni koji ga slepo prate poslušaju, će ugroziti ne samo njih, nego i mnoge druge nedužne. Kada se to objektivno ukaže, a zašto napadaš Novaka? Isto tako kada se za Gojka pokaže da je rekao neke odvratne grozote o ženama, na primjer, odmah je to napad na takozvanog, pod navodnicima, sveca.
ne postoji mogućnost da se vodi objektivan dijalog. Upali se amigdala, kognitivna disonanca eksplodira i kraj je diskusije. To je majmunsko ponašanje. Žao mi je, ali tako moram da kažem. Kada neko nije sposoban da kontroliše svoje emocije i da razmišlja kritički, da koristi logiku i da odvoji zašto voli Novaka i šta Novak ovde lupeta, kao dve totalno odvojene stvari, jer jesu dve odvojene stvari. On je teniser koji je jedva završio srednju školu. On nije lekar. On nije ekspert za vakcine, za medicinu, za bilo šta. On je ekspert da trčkara okolo i udara lopticu. I super to radi. Ali nema šta da traži u pitanju o vakcinama. Vrlo prosto. Prostije ne može da bude. Znači, ako nije stručnjak, treba da ćuti. Ne treba da lupeta da će on da istražuje. Šta ćeš da istražuješ ti? Sa kojim obrazovanjem, sa kojom sposobnošću da bilo šta razumeš? Za njega je duplo slepa studija, verovatno dve slepe osobe koje su voditelji, mislim, pretpostavljam. Postoje ljudi koji su 100 puta obrazovaniji od Novaka, pa nisu ni oni sposobni da istražuju ovu temu. Astrofizičari, na primjer, nemaju posla, nemaju šta da traže u medicini. Ali, isto kao i sa Gojkom. A, diraš mi Novak. Nisam stručnjak, ali želim da imam opciju. Imaju opciju. Ja se iskreno nadam da se neće vakcinisati. Čitam kako će to da bude. Ali pošto me čeka posao, moram da završim ovu epizodu. Vidimo se u sledećoj epizodi.